Ai, Tu si vinka, kujeme! Evo, mene, ja opet vidite da danas nije bio klip. Znači, danas imam malo posla i evo ništa, evo, sam tu kod moje sestre. Ona ne može da skine Brawl Stars na ovom telefonu, pošto ona ima drugčiji telefon, Samsung J7. What the fuck? Možda igraš? Ne. Znaš koliko? Koliko mi treba za jednu igricu? Vidjelo. Ovo, oko tri. A što nemaš? Znači. Znači, danas opet imamo Brawl Stars, znači od sutra idemo malo napolje da snimamo. Znači, ne mogu više, toliko mi se dosadilo da snimam toliko unutra. I da idemo, možemo da igramo malo Brawl Stars. Da lamba ga se... Dove su to skovo? Eto to mi je. Znači, ovo, 251 zavete ima. Znači, nije tam bula. Znači, sad imamo 5. Znači, na prvo na samu da nema ovo. Ovo. Znači, Fernita, Colt, Bull, Burly, de, Poco, Rosu, deixa eu ver, Piper. Vai, eu sou, não, Mission Piper. Nada, não, deixa eu ver, deixa eu ver. Vidi kakav je. Znači igramo. Igramo. Da krenemo, a? Znači otvorila sam boksove. Evo. A, kita me baš boli. Drugi su ljudi bili, drugi, o, dobro je, dobro je. Dobro, ja sam mislio ću izgubim trofeje. Dobri su. Da li da otvorim? Ne. To. Malo smanjimo. Znači, ljudi, igramo.
6, 5, 3, 2, 1. Treći, ljudi, treći. Da, na, pa dobro, mogao sam da pobedim. Dobro, ja sam malo šuntav u glavu. Idemo. Neću otvorim. Čak otvorimo kad na kraju igra. Idemo. Dere, kogam, pol. To. Opet smo treći. Ma je. Ovaj buf stvarno. Te da vam kažem lično, ne sviđa mi se nekako. Znate koji je način u Bali? Nego on slabi roller. Nito zumi da de najjože nito. Da bre, sad se pomeraš, pomeraš se iz pičke materne. To je što kažeš. Evo ga. Anita, Anita je retardirana. Da. To je retardirana. Jedan retardirani igrač. Šta drugi? Pa slabo. Sviđa mi se. Evo, pokazat ću vam. To što me toliko ljudi nervira. Znači, ljudi moji. Evo, sad ću da vam pokažem. Ja imam 92 sa nitom. Ja ne verujem kako sam mogao do tu da stignem. Igrao sam igrao, nisam igrao s drugim igračima uopšte. Evo. Evo, sad ću da uzmem Barlija. 9 minuta već. A šta me boli kurac, be? Dobro. 3. Sad ok. Dobro. Ovo mnogo dobro. El primo. Znači, ko će da igra sa mnom? Nek se kine Brawl Stars. Da, kita moja. Ala. Eto, to brate, gubim zbog njena.
gubim zbog retarda. Idemo. Ja igram mnogo dobro. Pravo starostnilo. Nego neki put izgubim, ali kada sam skinuo Bravo Stars, kad imam toliko trofeja. Evo, Shelly baš dobro. A, dobro je. Inače, ovo me sad nervira. Ja volim baš toliko da igram. Dobro. Ali ovo, sad ću to da igram. To ne mogu da igram ovo. Toliko što me nervira. Te noge. Koji si red? A ne znam ovo sa zvezdicama, ne mogu da pređem nikad taj nivo. Evo, taman to, dobro, super. Super je, lepo baš. Meni se uopšte ne sviđa. Divota, izgubio sam, bravo, koliko sam retard. Bravo. Ali ne volim da igram to. Neću da igram to i gotovo. Ovaj me puta. Dili koliko do... Ali, koji su ovo retardi moji?
Pa čekaj, bre. A, hoćete grubu igru? Grubu? Grubu pička ti materina pa pička. To! Pa čekajte, pa hoćete grubo da si igramo? Može, brate mili, može. Pa što da ne, meni ništa ne smeta. Ola! Bot. Bot, bro. Meni ništa. Grubo može da si igra. A, znam. Grubo mogu i ja. Sad ćete da vidit će. Če. Uzmi. Akita. Dva. Bez noz. A ja više volim ono kad ne mogu da nam... Evo da igramo još jednu. Najbolje solo. Najbolje.
Shift 4. 4 komada, dobro. Hej ljudi, 21 minus skoro, ej. Ljudi, nije mi se došao uopšte. To moja sestra nas igra Minecraft sad. Ne znam kad ćeš, da ne snimati od sutra ili ne? Ne znam da će se. Od sutra? Sutra će i moja sestra. Kako će se zvati? Minecraft. Vanja Minecraft. Zvaće se Vanja Minecraft, zapratite. Tri game, dobri su, dobro. Idemo. Na update možeš ili? Meni nije toliko nešto zanimljivo, ali volim snimati. Ajde. Koji će pogledati ovaj klip? Ajde. Ne. To je to. Znači, da vidimo koliko ima... 9 game. Da vidimo što ima u shopu. Dobro. Dobro. Aj, šta ima novo? Aha. Nice. Nice. Lepo, možda ću. Znate koliko želim da otvorim ovo. Big box. Big box. Mega box. Moću da otvorim. Tako da ljudi, ćao. Vidimo se u novom klipu. Tako da... možda sutra izlazi pesma. Tako da, idemo. Ćao.